Gospodine Toliću, pored ostalog, uporno se radilo i na čišćenju kanala, da zaživi ona ideja da kanal bude protočan. Kakva je sada situacija? Pa situacija je i dalje ista, da zaživi ideja da kanal bude protočan. I mi na tome radimo, skinuli smo sav onaj mulj, tinju, ševar, trsku, čega je sve ovde bilo. I evo danas pokušavamo da ovaj dovod vode smo takođe očistili od tinje, flaša, bilo i tu svega i svačega. Upustili smo danas vodu da vidimo kako će to da teče, pošto nema svog onog taloga. I čini mi se da za sad ide dobro. Vidjet ćemo, sad vršimo ispiranje tog korita, mulja, korita, svega onoga što ovde ima, cisternama. Pa ćemo probati da sutra i onu kaptažu koja je u Kostorskoj, koja je tu reka Kostorska, koja je tamo na sredini, na ovome dnu, probati da tamo iščistimo, da probamo da ovde imamo veći dotok. Mislim da je bio veći ovaj dotok i da probamo i to da uradimo, da ta voda jače nekako ide kroz kanal, pa ćemo da vidimo. Evo, pratimo situaciju, pokušavamo i zadnja ideja, cilj je da ovde bude protočno. Kada izvršimo ovo ispiranje, onda ćemo posušiti opet kanal, zatvorit ćemo ovu vodu, da isperemo svu tinju, da se dole vidi baš kamen, ono korito čisto. I to ćemo raditi narednih dana, ali ovo je bila neka blic proba da vidimo da li će to da otiče, da ide naniže. I za sad voda ide. E sad vidjet ćemo, možda je malo i viši vodostaj Bistrice, pa to možda nam dole usporava, možda će biti još bolje, ali za sad ide. Evo.